prvo da vas pozdravim sve i da vam se zahvalim Dragani i organizatoru koji me pozvao da učestvuje u novoj tribini i svima koji učestvuju u realizaciji ove tribine. Drago mi da se to dešava ovde na fakultetu mom, departmanu za biologiju. Drago mi da je direktor departmana za biologiju, profesor dr. Gorana Načkov ovde. Drago mi je da ljudi koji vode ovu kuću brinu o ovakvim problemima. I mislim da je jako teško dati konkretan odgovor na vaše pitanje, jer je kriza koja prožima naše društvo toliko duboka da je morala da ima i posledice na akademsku zajednicu. Nama konstantno deca odlaze najbolja, postoje čak i neki kampovi gde skupljamo decu koju ćemo da prodajemo. Na primjer, matematička gimnazija na neki način predstavlja tako nešto. Tamo se deca od prvog razreda srednje škole polako se opredeljuju Cambridge, Oxford ili neki drugi poznati svetski univerzitet. Mi smo toliko bogata nacija da mi školujemo decu koju ćemo da prodamo kao poluproizvod, kao jabuku umjesto kompota ili nekog drugog bolje rafinisanog proizvoda. I mislim da dok god je takvo stanje, mi ne možemo da se puno nadamo. Međutim, pored toga, postoje neki ljudi koji su preuzeli ulogu institucija. Nažalost. Naprimer, ovde su neki, tamo u zadnjem redu, prepoznaju neke prvoborce te borbe. A moram da vam priznam da sam lično ja nezasluženo ovde na ovom mestu, jer sam se ja predao u jednom momentu. Shvatio sam da na neki način to što radim godinama i nema nikakav smisao i da nekako, kako da kažem, kao i većina drugih kolega, povukao sam se u sebe i prestao da razmišljam o tome da ja uopšte mogu da nešto, ja i svi drugi, mislim, izvinite ako govorim često o prvom licu, to nije pristojno, ali neko je intimno se obraćam, pa neka to moram da kažem. Veću zaslugu za sve ovo što se nalazi večeras ovde ima moj mlađi sin Rastko i neki njegovi drugari koji su me u stvari opomenuli da sam ja u stvari postao jedan konformista i jedan čovek koji ne vodi računa mnogo više o nekim veoma bitnim stvarima, nego sam počeo da tako budem deo konzumenskog društva i da razmišljam šta ću ujutro da pojedem, da neko đubre napravim, onda da ga relativno uredno bacim koliko uspem. I u tome jeste problem što smo izgubili nadu i veru da mi možemo nešto da promenimo. A vidite, ovi divni ljudi na Staroj planini pritisnuti u egzistencijalni problem, oni su odlučili da ipak tako stari u proseku, ali toliko ponosni, ne dozvole da im, jednostavno nisu hteli više da ih niko ponižao. Ja mislim da je tu nešto što je, da treba da se radi pre svega na buđenju svesti mladih, da im se pokaže i da im, ja sam malo čak i pustio koji suzu, duše, ja sam tu kritičan. Obično kad sam vodio decu na matine, kad su oni crtani, kad umre dinosaurus, svoju mamu izbacio me iz bioskopa, pošto sam lak na suzi, deca me se stide, pošto sam najgori tu. Ali ako ovakav film ne potakne emocije kod ljudi, onda ti ljudi su samo formalno pripadaju homo sapiens vrsti, nego imaju neke ozbiljne probleme. Želeo bih da kažem da mi nije baš ništa da ne radimo, daleko bilo da smo nešto pametno uradili. Evo sad pre neki dan, mi drago je nešto ne znam, objavljen je rad koji je posvećen geonasleđu Stare planine. To naravno neće ništa promeniti. Sjeća se davno moj stariji sin kad je hteo da igra fudbal sa mnom. Ja sam pisao neki rad o promenama kvaliteta reke Tamiš pod koje sam odrastao. I on mene dete pita, kaže, čao ćemo na futbol, ja kao, pa ići ćemo samo tata da završi rad. A on kaže, što pišeš to kao,
O čemu piše? Ja mu objasnim, kaže, pa će se nešto promeniti kad ti to napiše? Kaže, pa neće se. Kaže, pa što piše, onda idemo na fudbal. Znači, od sreke, sve je dovedeno do apsurda. Ja to ništa ne razumijem. I sad, znači, ovaj rad je objavljen i naslov tog rada, jer kad se prevede sa engleskom, geoturizam stare planine, od borbe meštana za zaštitu reka do potencijalne geoturističke destinacije. Veoma je važno da ovo što je sada započeto u Temskoj i u okolnim mestima na Staroj planini ne zaustavi se samo na nekom, kako da kažem, herojskom otporu koji su ti ljudi pružili, nego treba stvoriti jedan održivi okvir u kome ti ljudi mogu da nastave tu da žive i da se neki novi, mladi ljudi poput gospođe Sanele i ostalih mladih ljudi, da kao ti da. Da potpuno revitalizuje taj divan prostor i da se udahne jedan novi život. Ako je ta Temska pre jedno 20 godina mogla da ima školu sa ne znam, stotinama dece, zašto se to ne bi desilo ponovo? Ja ne bih puno da vam pričam, samo da vam kažem da poslednje što treba da umre je nada. Kažem, prilično sam nekoristan, jedino znam da pišem radove naučne. I u domenu toga ja ću se boriti i pošto sam dosta glomazan, verovatno mogu i da se potučem na nekom od ovih protestnih mitinga. Pa mislim da i to nešto, ako svako od nas uradi ono što može, promjene će sigurno desiti. Hvala.